Gospodine Novakoviću, eto, protekle nedelje imali ste jednu aktivnost interesantnu, naravno radi se redovno na promociji turističkih potencijala Pirota, ali ovoga puta u Nišu. Recite mi kako je bilo i eto, jeste li uspeli u svojoj nameri da dobro istaknete našu turističku ponudu? Izuzetno smo uspeli i mislim da smo jako zadovoljni. Uspeli smo da predstavimo pre svega naš potencijal smeštajni, a to je smeštaj na selu, pre svega u našim kategorisanim kućama, između ostalog i smeštaj u gradu, što podrazumeva hotelski smeštaj. Zatim smo promovisali naše prirodne lepote, znate već Stara planina, vodopade, jezero i sva ostala izletišta. I na kraju smo najavili u Nišu manifestacije koje će se desiti sada u narednom periodu, a to je pre svega sajam ili festival staroplaninskih jela 1. jula u selu Temska. Zatim imamo jedno interesantno događanje ili manifestaciju, to je takozvani Outdoor Fest koji će da se desi u kanjonu reke Jerme i koji će da bude od 16. do 20. avgusta i naravno po drugi put ove godine će da bude festival Sira i Kačkavalja koji će ove godine da se održi 9. septembra u etnokompleksu u Nišavskoj dolini. To je jedan novi kompleks koji je isto tako nešto novo u turističkoj ponudi grada Pirota. Mogu da vam kažem da su Nišlije i svi ostali gosti grada Niša tog dana, pošto je Niš glavni regionalni centar i oni su bili nosioci ove manifestacije koja se inače zove Vidi Srbiju, da su Nišlije izuzetno sa velikim zadovoljstvom pokupile sve naše flajere, sve naše brošure koje smo imali, tako da smo vrlo brzo ostali bez njih, ali smo se stvarno jako dobro predstavili i mogu da vam kažem da je jako veliko interesovanje tog dela Srbije da dođu kod nas. E, sada kada ste već pomenuli da se nadovežemo i na to, ima li interesenata da provedu koji dan leta u našem kraju? Pa gledajte, sama kampanja ova koju je inače u organizaciji, turističke organizacije Srbije je pod sloganom Vidi Srbiju, a ima nekih malih podslogana koji kao ove nedelje ne kuvam, što znači da asocira da negde se ode iz svog mesta u neko drugo, a vi znate kako mi promovišemo i kako predstavljamo našu gastro ponudu izuzetno dobro i mogu da vam kažem da su pre svega ljudi zainteresovani da dođu da probaju pravo jedenje, što bi se reklo, kod nas ovde, tako da je zaista interesovanje vrlo veliko i mogu da vam kažem da se to i osjeti, da se to i vidi, jer mi ipak pratimo, imamo neke pokazatelje tokom svih ovih godina, mi imamo svaki broj dolazaka nam je iz godinu u godinu sve veći i veći.